ovome će danas pričati vlada. Predsednik je izgubio svako poverenje u vladu. I to od kako je saznao da mu policija prisluškuje telefon. Tim povodom otpevao je pesmu U vladu vere nemam. Da je čujemo. Budžet se potrošio, al to će sred Jorgovanka. Zbog toga ne žalim, tu i MMF ako zafali. Dve sam stranke prošao, radikalnu, naprednu, bezbroj izbora do sna, bezbroj mojih poraza. Vučić se umorio, radi ko da je on premijer, i ne znam šta ću s njim. O ne, u šta se to pretvorio, ne mogu da ga prepoznam. Da li zbog silnih hapšenja i zbog novih cvikera. Za dijalog za Kosovo kupio novo sam Bosovo. Odelo ja, jer u vladu vere nemam. O ne, staru stranku sam sanjao, svoga kuma bih nazvao. Al svako zna da u vladu vere nemam. Al svako zna da u vladu vere nemam. Sve što ste propustili možete pronaći na mojoj Facebook stranici Uroš Bogdanović na Radio Indeksu. Budite uz Radio Indeks i Uroša Bogdanovića i u ponedeljak od 6 do 10. Radio Indeks.